Poštovani gledalci, moj sagovornik u nastavku emisije, na moje veliko zadovoljstvo, gospodin Nenad Čanak, lider Lige socijaldemokrata Vojvodine. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Nađo smo se, ja moram da priznam, kad smo se dogovarali za emisiju, nismo baš ciljali da bude 5. oktobar, ali to izgleda bila nekako sudbina. Pa obično se takve stvari događaju na nedogovoreno, ajde tako da kažem. Gospodine Čanak, evo, 18 godina je prošlo, kada vratite film 18 godina unazad, što vam prvo pada na pamet? Pa ja bih prvo počeo od toga da se ne vraća film, ako želimo da razgovaramo ozbiljno 18, nego 14 godina unazad. Zato što pre 14 godina su gardisti ubijeni u mirnodopskoj Srbiji usred Beograda i ta dva mladića, Jakovljević i Milovanović, su ostali crna mrlja na savesti ove države i ovog društva. Zato što 14 godina ne može da se pronađe ko je odgovoran za njihovu smrt i mislim da je to verovatno jedna od najvećih sramota ove države. Tako da u tom smislu govoriti o 5. oktobru pre 18 godina je potpuno onda drugačije, baca se drugačije svetlo na taj 5. oktobar pre 18 godina. Pre 18 godina to je bio dan nade, jer je tada odbranjen izborni rezultat od 24. septembra i to je bio početak kraja nacionalsocijalističkog režima Slobodana Miloševića. Nažalost, to smo mi tako mislili i tako smo doživljavali mi koji smo to organizovali. S razlogom, jel? Danas je, tako smo mislili, tako smo verovali. Međutim, vreme je pokazalo da već posle samo nekoliko dana, posle tog 5. oktobra, ja sam na prvom sastanku predsjedništva DOS-a, čiji sam bio član, tražio da se odmah preduzmu konkretne mere i da se odmah zabrane Socijalistička partija Srbije, Srpska radikalna stranka, Jugoslovenska levica i Stranka srpskog jedinstva, da se njihova rukovodstva lustriraju, da se stranke ali raspuste i da se jednostavno krene iznova u političkom smislu, jer su 90. bile verovatno jedan od najmračnijih perioda koje su ovi prostori videli. Međutim, nije postojala većina u predsjedništvu DOS-a za to. Više od polovine je bilo protiv i ja sam tražio da uđu u zapisnik da sam to tražio i tražio sam sve dok je DOS postojao na svakom predsjedništvu da se to uradi. Međutim, to nije urađeno. Pošto toga nije bilo, pošto lustracije nije bilo, onda, kao što je neko duhovito primetio, 5. oktobra su se bivši vlastodršci plašili za svoje živote, 6. za svoju imovinu, a 7. su već počeli da planiraju povratak. Evo, danas se baš pojavila vest, pa malo podsjećanja radi ko je sve bio pre 2000. godine u vlasti i ko je sada, pa se napravila tu neka paralela. Imamo Aleksandra Vučića, imamo Ivicu Dačića, imamo Jorgovanku Tabaković. Kako biste to prokomentarisali? To samo govori o tome da sam bio u pravu. Jer da je bio lustracija, oni ne bi bili u mogućnosti da budu u vlasti sada. Međutim, ko je to onemogućio, ja nisam adresa na kojoj možete dobiti taj odgovor. Mislim da, recimo, Demokratska stranka u nekim svojim izdanjima od 2000. do 2012. je imala i kapacitet i potencijal i mogućnost tako nešto da uradi. Nije to urađeno. Zašto? Morate pitati ljude koji su za to odgovorni. Došlo je do nekakvog istorijskog pomirenja Demokratske stranke i Socijalističke partije Srbije. Ja nisam ni shvatio da smo se mi nešto svađali. Nismo se mi svađali, nego su oni vladali zemljom u kojoj je carovao kriminal, korupcija, beznađe i beda i uzeli rečeno 5 ratova. I onda, posle svega toga, na jedan put niko nije bio kriv. Pa to, znate kako, u najobičnijoj kafani, kada dođe do kafanske tuče, neko mora ujutru da plati račun. A ovde niko nije platio račun, nego se otprilike podrazumevalo, ajde, vidjet ćemo. Nije važno. I onda su otvorena širom vrata za pretrčavanje iz tih grupacija u stranke DOS-a, naravno u
neću sad nikoga posebno da apostrofiram, ali mislim da je tu prednjačila Demokratska stranka Srbije, jer je Koštunica dr. Vojislav bio tada veoma eksponiran. I došli smo u poziciju da promene jednostavno se ne dogode. Tako da u tom svetlu sam alat kojim je vladao Slobodan Milošević i sve što je bilo pre 5. oktobra u velikoj meri je ostalo nereformisano. Nemojte zaboraviti da načelnik resora državne bezbednosti u to vreme je ostao 6 meseci na tom položaju posle 5. oktobra, umesto da do ujutru bude slanj. Načelnik generalštaba ostao 2 godine i tako da je. Znači, vi niste preuzeli poluge vlasti, pa šta se vam čudite što je neko drugi vladao, a građani su vama dali poverenje da uradite taj posao. Tako da ja se ne osjećam krivim za to što to nije dalo rezultate koje smo svi želeli. U ostalom, ja sam i tvorac one nevesele parole zapušite nos pa glasajte za DOS. Mislio sam, bio sam uveren, bio spreman da platim glavom ako treba da pomognem da se dođe do promena. Međutim, promene su se izgubile u tim nekakvim politikanskim računicama posle 5. oktobra. Govoreći o tom vremenu, upotrebili ste reč kriminal, korupcija, beznađe i beda. Nedostaje li nešto od toga sada? Zaboravili ste 5. Ratovi. Ratovi. Vrlo bitna stvar. Dobro. Jer treba da budemo... Dobra je vest da od 2000. Nismo imali bar ratove. To je, verujte mi, veliki napredak u odnosu na 90. jer je to bio večiti izgovor za sve što se, za sva nevaljalstva koja su rađena 90. Danas, naravno, situacija je mnogo drugačija nego tada. Pre svega međunarodna situacija. Međunarodna situacija je neuporediva. Tada je Balkan i bivša Jugoslavija su 90-ih bili žarište nestabilnosti, zato što niko ne mogao veruje da jedna prosperitetna, srednje razvijena država za koju su svi bili potpuno uvereni da je prva koja ulazi u Evropsku uniju, zato što sve ove istočnoevropske države nam nisu bile ni do članaka što se tiče uslova potrebnih za ulazak u Evropsku uniju, na jedan put pada u užasan bratoubilački krvavi rat koji se nastavlja i nastavlja i nastavlja i gde se na kraju uključuje i NATO i međunarodna zajednica i mislim baš onako najružnija moguća i najkrvaviji moguć scenarij. U tom smislu urađeno je puno u proteklih eto više od skoro 2 decenije. Međutim, ono što sigurno nije urađeno, to je ova rekonstrukcija državnog aparata kao takvog. Sa jedne strane, činjenica je da, recimo, na polju pristupanja Evropskoj uniji je urađeno dosta. Ja sam trenutno na funkciji predsjednika odbora za evropske integracije Narodne skupštine Republike Srbije i to mi daje dosta dobar uvid kako ta stvar ide. I eto, recimo, mi smo sada u situaciji da ako sve bude bilo kako treba, u narednom periodu od svega nekoliko meseci bi trebalo da bude otvoreno 17 poglavlja ukupno. Jeli? Sad je otvoreno 14. Da bude 17 poglavlja otvoreno, što bi značilo da smo stigli otprilike negde na pola puta, jer mi imamo 35 poglavlja. Crna Gora recimo je 34. Mi imamo 35, zašto 35. poglavlja je normalizacija odnosa sa Prištinom. I sada tu je recimo napravljen pomak. Ono što se u međuvremenu desilo, što je lošije nego što je bilo u Miloševićevo vreme, ima samo jedna stvar za koju garantujem da je lošije.
a to je poverenje u mogućnost da može biti bolje. Za vreme Miloševića ljudi su verovali, eto, da samo da se on skloni kao poslednji, kako su ga potpuno nepravedno nazivali, komunistički diktator, on nema veze, čovjek nema neke veze s komunizmom, on je to odavno ostavio za sobom, ali kao poslednji komunistički diktator, pa sad kad on ode, onda će biti bolje, samo treba izdržati i izboriti se. Danas vi imate decu koja su se rađala za vreme tog oktobra, koja ne znaju ni ko je bio Slobodan Milošević, ni tih to interesuje. I kada bih hteo da budem malo, ajde, da tako kažem, i ciničan u ovom trenutku, rekao bih da danas, kada pogledam ko govori o 5. oktobru, šta govori, bih rekao da o 5. oktobru govore oni koji o tome ne znaju ništa, jer nisu bili tamo, a obraćaju se onima koje to ne interesuju. Jasno. Gospodine Čanak, evo stiglo mi pitanje od gledalca iz Požarevca, gledateljka, pardon. Ona kaže, gde su pare koje je poslao Gadafi Miloševiću za srpski narod? Tako glasi pitanje. Ja to pitanje mogu samo da prosledim. Ako neko zna da odgovori, i mene bi jako interesovalo. Izvolite, prosledite. Hvala, najlepše, bit će prosleđeno, jer ja, ako je Gadafi poslao neke pare za srpski narod, ja sam potpuno uveren da se tome mora ući u trag. Jer bilo je puno tih priča oko iznošenja novca, izneto je ogromno mnogo novca za Miloševićevo vremena iz zemlje na Kipar, pa je to nešto traženo, pa nije nađeno, pa drž ne daj. U tom slučaju, bilo je svega. Ali danas, kako vreme odmiče, jednostavno fizički sve manje svedoka, sve manje ljudi, sve manje mogućnosti za otkriti šta se tu zaista događalo. Često ovo gledalci kada se javljaju pa kažu mi kao narod imamo selektivnu amneziju, pa zaboravljamo ono što nam se desilo, ko nam je uradio pojedine stvari i zašto nastavljamo dalje kao da se ništa nije dogodilo. Imate li vi taj utisak da kao narod imamo selektivnu amneziju? Nije to osobina našeg naroda ili čega takvog. To je ljudska osobina. Zato što vi ste imali recimo posle Drugog svjetskog rata dosta veliki problem sa holokaustom. Praktično do suđenja Adolfu Eichmannu 1961. godine u Izraelu, nigde se nije javno ni govorilo o holokaustu. Zato što, naravno, oni koji su bili odgovorni nisu želeli da uopšte se to spominje. A žrtve su bile toliko frustrirane onim što su preživeli tog užasa, su bili toliko frustrirani i uznemireni da su želili da zaborave, da potisnu sav taj užas i da ga ostave iza sebe. I jednostavno, prirodno je da ljudi potiskuju ružna sećanja i da onda jednostavno neće da se sete kako je to stvarno izgledalo. Uvek prošlost izgleda bolje, između ostalog zašto smo bili mlađi. Mislim, već samim tim odmah to izgleda nekako bolje. Međutim, je činjenica da je Miloševićevo vreme bilo u odnosu na vreme koje je bilo pre toga, koje nije bilo ni savršeno, ni šta tako. Ali to vreme pre toga je bilo vreme u kome su ljudi ipak živeli jedan za to vreme i te uslove pristojan život i mogli da ga grade i formiraju. Za vreme Miloševića je došlo do tih ratova koje sam čak jednom, moram priznati, malo neoprezno, ali posle sam shvatio da i nisam mnogo pogrešio, nazvao jednim tipom oružane privatizacije. To je najveća pljačka, kako da kažem. I kad malo bolje pogledate, ratovi, ne govorim tu samo o direktnoj pljačci na ratištima, koja je bila jeziva, nego govorim i o tome da su oni bili izgovor za opštu pljačku društva pod izgovorom ratnih napora. I vi kad pogledate ko su na kraju bili dobitnici iz svih ratova, vidite da je to neki polusvet koji nije ni postojao uz časne izuzetke u privrednom ili ekonomskom ili čak i političkom smislu pre tih ratova. Dakle, to su bili pobednici ratova.
I zato oni ne dozvoljavaju promene. Jer onog momenta kada bi došlo do promene, vi kada izađete na tržište, kada se stvari normalizuju, kažu dobro, svaka čast, dobio si odlikovanje, ušao si u čitanku i tu ime smo završili priču. Ajde da vidimo sad šta se dalje događa. E, onog momenta kada bismo išli dalje, na jedan put oni znaju da više nemaju šansu da budu ni blizu takvih pozicija na kakvima se sada nalaze. Tu ne mislim naravno samo na Srbiju, tu naravno mislim i na sve zemlje regiona. Kad smo pomenuli Miloševića, evo da se nadovežem na pitanje Milana iz Obrenovca, on pita da li postoji mogućnost da se spreči postavljanje spomenika Miloševiću i ako treba da se postavi da to bude u Zagrebu. Ja lično imam stav koji ja mislim da je široko poznat. Ja mislim da je Slobodan Milošević apsolutno jedan od najvećih zločinaca koji se ikad pojavio na ovim prostorima, jer je on uspeo čak i ono što nije uspeo ni Adolf Hitler, ni Ante Pavelić, a to je recimo da iseli Srbe iz Hrvatske. Uspeo je da potpuno uništi šansu zajedničkog života sa Kosovom. Uspeo je da zavadi Srbiju sa celom planetom, jer nemojte zavaditi, on je samo 12 godina bio na vlasti. U grubo govoreći od 88. do 2000. Za tih 12 godina on je uspeo da uništi kompletan istorijski kapital, moralni, kakav god hoćete, Srbije od početka 20. veka pa do 90. godina. Znači, to su užasne stvari za koje je taj čovek i oni koji su ga podržavali odgovore. Sa tim u vezi, da li postoji mogućnost da se spreči postavljanje spomenika? Pa to bi bilo apsolutno nedopustivo da se spomenik Slobodanu Miloševiću pojavi. Međutim, znate kako? Obzirom da nije bilo lustracije o kojoj sve vreme govorim i obzirom da smo mi došli u poziciju da vam recimo juče u Novom Sadu šef obezbeđenja Ratka Mladića bez nikakvog problema drži tribinu javnu i da se tu pojavljuju te tako da patriotske snage koje nešto opet love veštice i nešto se junače, potpuno jasno da dok se to ne reši, dok se ne uhvati barem tri jataka Ratka Mladića ili Radovana Karadžića, dok se barem nešto ne pomakne na tu stranu, dok se ne otkrije gde je recimo, gde su lokacije 16 masovnih grobnica na teritoriji Srbije, o kojima nam se je obavestio na sastanku DOS-a tadašnji ministar unutrašnjih poslova, pa je opet pričom o tome da pa ne možemo mi sada da toliko rušimo ugled zemlje, da kakva je to zemlja u kojoj gde god zabodeš lopatu i skopaš lobanju, ko će u to da investira, na jedan put je to gurnuto u kraj. Ispalo je da je DOS trebalo da se stidi zločina koje je radio Miloševićev režim. Jer, Bože moj, ne znam, SPS će se reformisati. Ne znam, možda su se oni reformisali, sasvim sigurno ovi jastrebovi koji su bili tada u to vreme od Vučilića pa nadalje nisu tu. Ali takođe, da mi sad neko kaže da je to sad puj pike ne važi, nije se ništa desilo, pa to ipak je malo previše za očekivati. Tako da, naravno da bi se moralo sprečiti. Ali tu ja postavljam jedno drugo pitanje. To ne može da spreči niko drugi osim građana Beograda. Građani Beograda moraju o tome da kažu šta imaju. A građani Beograda ne mogu da se izbore čak ni to da saznaju ko je odgovoran za rušenja u Savamali, ko je odgovoran za nenamenska trošenja sredstava i tako dalje, tako dalje. A to sve ne mogu zato što nisu na izborima izabrali sebi vlast koja bi im to omogućila. Jer nemojte zaboraviti, mi smo imali situaciju da godinama Novi Sad, Niš, Beograd budu u rukama opozicije i budu ozbiljne poluge kojima smo se borili protiv Miloševića. Pa i onda kad nam je navukao na vrat NATO bombardera. Ali zašto sada za tim nema snagi? Možda je najbolji odgovor dala jedna, video sam to na nekom programu, jedna devojčica, srednjoškolka, kad je rekla, a što bi se ja uopšte bavila
korupcijom ili čime takvim, ili popravljanjem zemlje u kojoj ne nameravam da živim. Dobro, ona je bila iskrena, verovatno. Da, samo mene ne brine njena iskrenost, nego me brine što šta se događa sa tim da se to promeni. Jer nema ova zemlja nikoga osim svojih građana. Mislim, uvek će nekoga biti. Neće ona ostati prazna. Znate vi, koliko god veliki kamen bacite u vodu, koliko god veliki pljusak napravite, voda će opet da se poravna. Isto je to i ovde. Kakve god vi napravite stresove i ovo ili ono, sve će se to nekako poravnati. Ali, u šta će se poravnati? Hoće se poravnati u jeftinu radnu snagu koja će da služi za najprljavije i najniže poslove koji postoje na tlu Evrope, ili će da bude uporište izvoza IT tehnologije. Šta je izvesnije? Može, zavisi. Zavisi. Moguće i jedno i drugo. Danas gledano. Danas gledano, mislim da se lomimo na ivici oko i jednoga i drugog. Jer, recimo, vi imate u Novom Sadu vrlo dobro pozicionirane IT firme koje baš lepo i dobro rade. Ali ako vi njih ne zaštitite, ako vi pustite da to ulete kao strani investitori koji ne investiraju ništa, oni samo dođu, otvore, uzmu pare i pobegnu, uzmu ove subvencije koje imaju i sede tu par godina i odu, to nije razvijanje zemlje. Ja imam tu ozbiljne konfrontacije sa vladajućom strankom i ja apsolutno mislim da njihova politika ne vodi na dobro. Ne vodi na dobro zbog nekoliko stvari. Ne vodi na dobro zbog toga što se ne vodi dovoljno računa o antifašizmu kao temeljnoj vrednosti, koja mora da bude temeljna vrednost u Srbiji, jer bez antifašizma u osnovi kompletnog vrednostnog sistema mi ćemo skliznuti u talog i glib koji možemo da gledamo u kakav klizi, recimo, naša susedna Hrvatska. Vi pogledajte u šta se pretvara ta priča o rehabilitaciji ustaštva, relativizaciji zločinaštva marionetske NDH i tako dalje. S druge strane, oko decentralizacije, ako se sve pare slivaju u Beograd i svoje odlučivanje u Beogradu, a jeste, pa kako vi onda očekujete da vam neće populacija se slivati u Beograd? Ljudi će ići tamo gde ima para i ima posla. Gde ima šanse. Potpuno logično, da. E, a šta ćemo da radimo kad Beograd ne može da apsorbuje to? Ti će ljudi naravno odlaziti. Pa umesto da se investira, da ljudi ostaju u drugim gradovima, da se decentralizuje, policentrični razvoj Srbije razvija. Umesto da se investira u ne samo Niš ili Kragujevac ili šta tako, nego da se investira u ako je Vojvodina u pitanju, u Sombor, u Kikindu, u Zrenjanin, u Vršac, Sremsku Mitrovicu, Rumu. Pančevo, molim vas. Pančevo je druga stvar. Pančevo je tu, pored Beograda. I zbog svojih industrijskih kapaciteta ja za Pančevo ne brinem u ekonomskom smislu. Brinem za Pančevo u ekološkom smislu. Jer Pančevo, nažalost, je stalno dolazilo u situaciju da ima jaku industriju, ali zato i jako zagađenje. Sad, nažalost, su i azotara i staklara i sve ono što su bile izuzetno, što bi rekli, važne firme u Pančevu, sve to ili je prestalo da radi, ili prestaje da radi, ili bankrotira, ili šta ja znam. Ali dobro, Pančevo će se nekako izvući, barem zbog blizine Beograda. Međutim, ovo sve ostalo neće. Šta će se desiti sa Kraljevom? Šta će se desiti sa Valjevom ili sa Pirotom? Šta će se desiti sa svim tim mestima iz kojih će ljudi da pobegnu? Vi dođete u poziciju da vam je jedini univerzitet od nacionalnog značaja u Srbiji
Beogradski univerzitet po odluci Narodne skupštine. A zašto to nije, recimo, Novosadski univerzitet? Zašto to koji je osnovan pre dobrih 70 godina? Zašto to nije univerzitet u Kragujevcu, u Nišu? Zašto ti univerziteti nisu od nacionalnog značaja? Znate? Ja imam ogromno mnogo primedbi na iliberalnu demokratiju kakvu zagovara Viktor Orban u Mađarskoj. Ali postoji jedan segment ove političke pragme koji se ne može opovrgnuti, koji postoji u toj politici. Recimo, shvativši da će građani drugih država koji su dobili mađarski pasoš, tu pre svega mislim na građane Srbije i Vojvodine, jeli, koji su uzeli ove pasoše, oni sada imaju pasoš Evropske unije i oni sada mogu bez ikakvog problema da uđu u Mađarsku kao mađarski državljani i da odu bilo gde da se zaposle na ovaj tlu Evropske unije. Da bi to sprečili, postoje velike investicije mađarske države u to da oni ostanu ovde. Imam informacije od raznih ljudi po Vojvodini kako se investira u to da ljudi dobiju povoljne kredite, da dobiju pomoć za nove, recimo, mehanizaciju poljoprivrednu i tako dalje, tako dalje, da ostanu tu gde su. Pa kako vi mislite da ljudi ostanu na selima ako vi nećete da im pomognete da tamo ostanu, nego date u 30-godišnji zakup državnu zemlju velikim firmama i zdravo. Ljudi ne mogu da uzmu ni to zemlju što su iznajmljivali u arendu, kako mi to kažemo, uzimali u arendu. Ne mogu da uzmu zemlju, ne mogu da je obrađuju, neće ostati tu, mladi će se pokupiti i otići. Zatvaraju se škole po selima, zašto, Bože moj, nisu rentabilne. A zaboravlja se da ako vi dete povučete jednom u školskom uzrastu, da ide u drugi grad, u školu, pa onda iz tog grada u treći grad, u srednju školu, jer ovde nema sad srednja škola, pa onda na fakultet u četvrti grad. Ostaje u četvrtom gradu. Ba ne, ili će ostati u četvrtom, ili će ići dalje, ili će se iseliti. Znači, vi njega izvlačite iz njegove sredine. Dakle, ne može svako selo imati univerzitet, ali može imati mogućnost da ljudi tu pronađu neku šansu da neko ostane. Ovako, takvi šansi jednostavno nema. I vi kada imate takvu situaciju, kako onda očekujete da vam zemlja... Pričamo o tome šta su sve neslaganja zbog kojih je Liga socijaldemokrata Vojvodine ljuta opozicija u ovome sistemu. Ali opet s druge strane, reći da je bilo bolje za vreme Miloševića, to može samo ili ozbiljno zlonameran čovjek, ili neko ko to tamo nije bio, ili se ne seća, ili ima neki ozbiljan problem. Ali sigurno postoje ljudi koji su živjeli dobro u to vreme. Koji mogu to da kažu. Naravno da. Bilo mi je bolje. Tako je. Ali oni to sasvim sigurno neće reći, zato što odlično znaju šta bi ih snašlo. Jer svi ti koji su živjeli dobro u Miloševićevo vreme su ljudi koji su se ogrešili i o svoju zemlju i o svoje susede. Vrlo je malo oni koji su od svog rada mogli da žive normalno. Ne dobro, normalno. U vremena kada je plata bila 2 marke. Gospodine Čanak, evo jedno konkretno pitanje iz Železnika. Šta gost misli koliko će trajati još ova vlast? Evo reću vam. Ako pogledate kroz istoriju, obično su vam ovi periodi raznih vladavina između 12 i 16 godina. Pa Hitler je bio na vlasti 12 godina. Ljudi stalno misle zbog zla koje je napravio da je bio ne znam koliko. On je bio 12 godina na vlasti. Kaligula, koji je ostao zapamćen do dana današnjeg kao imperator koji je Bog zna kako se i ostavio zao trag u Rimskoj imperiji, je bio samo 4 godine na vlasti. Ova vlast, nije pojedno što da li ona dugo na vlasti, nego da li se odužila. Jer ona je na vlasti sad praktično 2012. Ovo je 6 godina. Dakle,
ja lično mislim da u zavisnosti toga šta će se događati u narednom periodu oko nekoliko ključnih pitanja, ja očekujem da ne očekujem neke preveliko, ne očekujem prevremene izbore, ali mislim da na sljedećim izborima već neće imati takvu apsolutnu vlast kao sada, no ne verujem da će biti moguće formirati neku vladu bez SNS i u narednom periodu. Znači, govorimo o opadanju popularnosti SNS, ali minimalnoj. Nije minimalna. Ako sam vas dobro razumela. Nije minimalna, nego je postepena. Uh-huh. Jer ja ne verujem da tu može da padne, da se to raspadne preko noći. Doći će jednog trenutka do takvih stvari, kao što je bilo sa režimom Slobodana Miloševića, ali to vreme još nije tu. Evo jednog gledalca iz Sombora koji kaže da je po vas dolazio neki državni auto i da su vas vozili u obdanište pa u školu. To nije tačno. I on tvrdi da se bolje živjelo u vreme Slobodana Miloševića. To nije tačno. Po mene nikada nije dolazio državni auto da me vozi ni u kakvu obdanište, ni u kakvu školu. Moj otac je bio profesor univerziteta u Novom Sadu, kao i majka u Kraljevini. I moj otac je jedno vreme obavljao neke dužnosti u gradu. U Novom Sadu je bio potpredsednik grada nekoliko godina, bio je gradonačelnik neko vreme, posle je prešao u predsedništvo Vojvodine i na toj funkciji i umro, nažalost, jako mlad, 48 godina. I on je čovek to bio, ali je uvek bio profesor univerziteta i nikad nije dozvolio sebi da bude profesionalni političar. Tako da ja nikada u životu nikakvu privilegiju od toga što je on bio politički aktivan nisam imao. Šta više, stalno sam bio pod lupom šta je onaj Čankov sin opet napravio i tako. Ja čak nisam bio ni član Saveza komunista nikada. Mm-hmm. Niti je me to interesuo. Ja sam bio rock muzičar i pobunjenik. To je... Koji nikada nije seo u državni auto u ovo vreme, mislim, kad govorimo o obdaništu i školi. Ma kako, to priča za malo decu. A što se tiče ovih, što se tiče posle toga, dobre, jedino kada sam koristio redovno službeni automobil, jedini period u mom životu, jer ja nikada nisam bio u izvršnoj vlasti. Nikad. To bio sam... Ako pod izvršnom vlasti posmatrate direktor javnog preduzeća, bio sam 96 dana direktor poslovnog centra Vojvodina, Spensa, u Novom Sadu, jer je bio neki problem koji su mi svi tvrdili da ne može da se reši. Onda sam ja rekao, ja ću da budem sada direktor, da to rešim. To jeste rešili? Naravno sam rešio. Da što je tu trebalo samo malo, mislim, pokazati da neke stvari moraju da se urade i da tu nema pogađanja sa interesima građana. A i nikad drugo. Kad sam bio predsednik Skupštine Vojvodine, ja sam kao jedan od osnovnih svojih zadataka nekako sebi zadao da vratim dignitet toj instituciji koja ga je potpuno izgubila. I onda sam, jer Skupština Vojvodine u to vreme nije imala ni jedan službeni auto, nula. Ima, u smislu ispravan, tako. Jedan jedini automobil je bio na raspolaganju predsjedniku Skupštine, a i taj su izvrnuli na krov, pa ga loše ofarbali, pa je sav bio šaren ko krava, onako, znate, sav ono crno-beo. I onda sam ja uzeo od finansijske policije njihov, pošto su oni naravno imali ne znam kakav Audi držav, to sam ja uzeo, takav su vremena bila i nisam teo da im vratim. Ja mi stalno tražili da im vratim, ja nisam teo da im vratim, ja na kraju mi je vlada dodelila Skupštini, tako da sam ja nekoliko automobila obezbedio Skupštini Vojvodine, no čisto ono... Otimanje. Pa, ajde tako da kažem. Pa dobro, malo grubo. Pa, u svom slučaju, zato što sam shvatio da u tom trenutku, ako se ne založiš za svoje, neće ti niko dati. I mi smo uspeli u to vreme da obnovimo interijer zgrade, da uradimo dosta toga, da
da obnovimo vozni park i da to dobije elementarno neki dignitet. Pa to je državna institucija. Pa to je, kako bih rekao, to je ogledalo u krajnjoj liniji Republike Srbije. Pa u propagandnom filmu Hortijevskom za vreme Drugog svjetskog rata, kada je Hortijevska vojska ušla u Novi Sad. Imao sam priliku da gledam te istorijske materijale i sada prikazuju zgradu Banovine ili kako se sad zove Vlade Vojvodine, koji je arhitektonski genije Dragiša Brašovan projektovao, sagradio u Bračkom mermeru i tako dalje, gde ovaj govori, je li mađarski ovaj konferencijer, evo kako izgleda glavni ponos srpske arhitekture. Oni nazivaju tu zgradu ponosom srpske arhitekture. Zato što je to bilo napravljeno kao upravna zgrada u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, to je Kraljevini Jugoslaviji, i to je onako jedna ozbiljna upravna zgrada koja je trebala da bude na ponos države. Umjesto toga se dozvolilo da se iz sitnih tih nećete vi autonomaši da imate kad sve moramo mi da, a ne vi da nemate, mislim, taj tip otprilike priče, se dođeš do toga da ti jedan dragulj arhitekture potpuno bude zapušten. I to smo sve odradili i ja sam svom nasledniku predao zgradu u boljem stanju nego što sam je zatekao, sa boljim prihodima i tako da je. Sada? Mojim? Kakva je situacija sada? Ovoga trenutka je u političkom smislu to mnogo, mnogo gore nego što je bilo tada, zato što ovoga trenutka vi imate na čelu ovoga Skupštine Ištvana Pastora koji ne pokazuje neku želju da uopšte razmišlja dalje od najužeg interesa svoje partije, njega dalje od toga ne zanima i s druge strane imate za predsjednika Vlade Vojvodine Igora Mirovića iz Srpske napredne stranke koji je sasvim sigurno veoma inteligentan i sposoban, jedino bi bilo zgodno da to upotrebi i za funkciju koju obavlja. Nego za sve ostalo, zato što nije pitanje, ja uopšte ne sumnjam da je on sposoban, ja samo sumnjam da nešto Vojvodina od toga previše ima, zato što niko neće da se iz pozicije Vojvodine konfrontira, ne znam, sa Aleksandrom Vučićem, pitanjem, izvinjam se, a zašto je sada prvi put posle, u zadnjih 100 godina, prvi put je ovoga trenutka u Vojvodini niži brutonacionalni dohodak po glavi stanovnika nego u centralnoj Srbiji. Prvi put u 100 godina. Evo, samo to pitanje da postavim, ne treba ništa više. Onda počnu priče o, ne znam, ali mi investiramo, mi radimo. Sad ispada što ljudi u Vojvodini glupi, nesposobni, neobrazovani, ovakvi, onakvi. Pa neće biti da je baš tako. Neće biti da je baš tako. Pa nije njima niko davo ni ranije. Pa šta, Austro-Ugarska volela Vojvodinu, je zjava. Ali je ono, kako kažem, investirala u nju uz pruge u ovo ili ono, jer je trebalo da se odatle izvlače sirovine i tako dalje. Pa, vi ste imali za vreme Austro-Ugarske situaciju da se u Zrenjaninu, u Velikom Bečkereku, peče pecivo koje se pojavi po noći da bi se ujutru prodavalo u Pešti. Znači, tad je to moglo. Tada je prosječna brzina vozova na prugama u Vojvodini bila veća nego što je sada. To je bilo pre 100 godina. Evo jednog pitanja iz Beograda od Mitića Aleksandra. On pita da li postoji način da se naftna industrija vrati državi? Pitanje naftne industrije je pitanje političke volje. Jer pošto ruska strana nije ispunila svoje ugovorene obaveze, jer nemojte zaboraviti, sve je to bila priča, mi naftnu industriju kad damo,
onda Rusi neće dati Kosovo s jedne strane, a s druge strane ćemo i dobiti i taj južni tok preko koga će ići gas, a mi ćemo samo da puštamo ventil i od toga ćemo imati silne pare svake godine. Je li tako bila nekako priča? Lepo zvuči, tako je bilo. Lepo zvuči, to ne postoji. Mislim, kako kažem, to mi zvuči kao muško obećanje lepoj devojci. Mislim, to je samo ti, a onda ću ja. E, pa to je otprilike tako bilo. U svom slučaju, mi smo predali ne samo naftnu industriju, nego i kompletne neobnovljive resurse nafte i zemnog gasa na besramnu eksploataciju ruskoj strani, koja u Rusiji plaća rudnu rentu preko 10%, a kod nas plaća ispod 3%. I sad pazite, oni uopšte ne plaćaju to što lokalnim samoupravama, to što im izvlače to sve ispod nogu, od čega, od mašina, pucaju kuće i tako, svega toga ima. Znači, ne plaćaju, nemamo ništa od toga i pa samo bi bilo potrebno reći, izvinite, niste to uradili, hvala lepo, nećemo više sarađivati. Raskidam ugovor. Koliko ste dali para? 400 miliona. Koliko ste godišnje izvukli nafte? Za jednu godinu su oni izvukli, za svaku godinu koju su ovde, su izvukli nafte iz zemlje, koliko su platili celu industriju, celu naftnu industriju. A da ne govorimo o tome da samo zgrada u Novom Sadu, ova upravna zgrada, je koštala više od 100 miliona u to vreme evra. Pa sad neka mi neko objasni gde je tu pamet, gde je tu logika. Ne, to je sve bila politički razlog postoji. Edo, čujem, koji je to politički razlog? Nema političkog razloga. To vam je isto kao što je u svoje vreme Mlađan Dinkić što god je hteo da napravi, a napravio je svakojaka zla, rekao da mi imamo zahtev od Evrope. Gde piše, ko je rekao? Nego je to sve plašanje mečke rešeto, kao jao nemoj, Evropa traži, ne smijemo sada ništa da talasamo. Ma šta ima da ne talasamo ili talasamo? Mene ne interesuje ni ovo, ni mene interesuju građani ove zemlje. Građani ove zemlje imaju pravo da znaju šta se događa sa njihovom imovinom. Imaju pravo da znaju o čemu se tu, kako bih rekao, radi. Mi imamo situaciju sad, recimo, u Novom Sadu, zida se jedan veliki tržni centar, promenada. I to je jako lepo što će Novi Sad imati jedan lep veliki tržni centar. I to je super, međutim, Novi Sad leži na vodi i mulju, mislim, na pesku. I to svako ko živi malo u Novom Sadu zna da ako mu podrum nije dobro, izolovan će biti poplavljen vodom. Pri svakoj gradnji u Novom Sadu malo većoj, vi morate da tražite dozvolu da ispumpavate podzemnu vodu, znači ne mogli da ništa sazidate. Međutim, te podzemne vode nisu samo šteta. Te podzemne vode služe i tome da se iz tih slojeva podzemnih voda napaljaju izvorišta kojima se grad snabdeva vodom. Sve o svemu, ovi drugovi iz promenade su to sve lepo smislili, napravili, uložili puno para, smislili da to sve bude lepo i sve to dobro. Uz jedan mali problem, nisu obratili pažnju da ako ne budu napravili dobru izolaciju i dobro to pritisnuli dovoljnom količinom betona, njih će da, jasno kao čep, ta voda da izbaci iz zemlje. Da bi se to sprečilo, oni imaju pumpe koje izbacuju vodu. Tu vodu, što je 60 litara u sekundi, oni ubacuju u kanalizaciju. Oni nemaju za to dozvolu. Jer je to pijaća voda, shvatate me, to je voda. Jasno, jasno. E, zato što oni stalno snižavaju na tom potezu nivo ove vode, vama se voda koja je na višem nivou u okolini sliva tu, je li tako? Što je normalno. I pomiče kompletan teren. Znate? Jer to je pesak. I sad taj pesak polako se sve to pomiče na tu stranu. Neće to biti sutra i prekosutra, ili kroz mesec dana. Ali u perspektivi to vodi tome... Znači imati promenadu u rupi i sve ostalo oko promenade. Sve će početi od toga. Promenadu će isterati napolje, a sve ostalo će početi od toga. I onda ćete doći u poziciju da vam pucaju zgrade,
da imate problem infrastrukturni, da imate problem s kanalizacijom, ona nije predviđena za to. U svom slučaju, zašto to govorim? To se može rešiti, ima tu načina, ali to je stvar koja, Bože moj, ajde da ne razgovaramo o tome, jer to je, jeli, imamo investitora. To je jako lepo, ja sam srećan što imamo investitora, naravno, ali mene interesuje nešto drugo. Investitor je tu zato što očekuje profit. To je super. A mene interesuje nešto drugo. A šta ćemo radimo mi koji treba tu da živimo? Njima ako se ne svidi profit, to prodaju nekom ili već nešto urade, pobegnu i zdravo. Šta ćemo mi koji treba tu da živimo? I upravo je tu sada cela stvar. Da se kroz takve stvari mora pokazati odgovornost prema svojoj zemlji i prema ljudima koji u njoj žive. To što nešto od nas traže ovi ili oni, to je sve lepo i krasno, ali da vidimo šta to znači suštinski. To suštinski, i time ću završiti, to suštinski znači da mi ako budemo izlazili u susret Rusiji koja želi da zaokruži svoju energetsku mrežu preko ovoga dela sveta, pošto njima sada cilj da uđu na, da pokriju praktično ceo Balkan svojom energetskom mrežom. Ako to bude tako, onda ćemo doći u poziciju da imamo energetsku omču oko vrata, kao što je već imamo, u kojem Rusija možda nas voda gde hoće. Ako to dozvolimo da se desi sa bankama, pošto su u jednom trenutku, zbog dok je Mlađan Dinkić bio guverner Narodne banke, domaće banke je potpuno pozatvaran, rasprodan. Zašto? Nikad nisam razumeo. Šta je bila poenta tog potesa? Šta je tu bilo dobro? Na kraju ćete vidjeti da ništa nije bilo toga, baš preterano pametno. Međutim, to niko neće da otvori ta pitanja i da sazna. Ali zašto se ja čudim što se takve stvari rade sa NIS-om ili sa nečim drugim, kada 14 godina ne možemo saznamo ko je ubio ova dva momka, Jakovljevića i Milovanovića, gardiste na službi u sred Beograda u mirnodopskom vremenu. 14 godina. Prema tome je NIS zaista niže na listi prioriteta. Gospodine Čanak, evo za kraj imamo još 5 minuta do kraja našeg razgovora. Jedno pitanje koje sad ne znam da li može odgovor da stane u 5 minuta, ali vi se potrudite. Penzije se ne isplaćuju kako je obećano. Znak pitanja. Penzije se ne isplaćuju zbog toga što je za vreme Slobodana Miloševića su uništeni fondovi penzioni i ti fondovi su jednostavno pare iz tih fondova. Ajde ovako, imali ste fond koji je plasirao novac i od dividendi od plasiranog novca je imao određen profit od koga je isplaćio penzije. Jako grubo govorim. Dobro. Slobodan Milošević je uradio sledeće. Izvukao sav taj novac napolje, upotrebio ga za ratne svrhe, za ovo, za ono, a dobrim delom je i pokraden, a penzije prebacio da budu budžetski trošak. I mi smo zemlja u kojoj su penzije budžetski trošak. Znači, penzioneri se plaćaju kao da su policajci, lekari ili šta tako. S tim što, vi ako nemate plate, da isplatite plate za lekare, vi kažete, izvinjavam se, narode, nemamo trenutno para za toliko i toliko lekara, moramo da smanjimo ili šta ko šta. Nemamo za toliko vojsku, smanjit ćemo vojsku. Nemamo za toliko policije, smanjit ćemo policiju. Ili ćemo smanjiti troškove. Ili ćemo smanjiti nešto. Ne možete smanjiti broj penzionera. I upravo je tu suštinski problem. Dok se ne napravi suštinska reforma penzionog sistema, dok se ne vrati, ako ćete da prodate nešto ozbiljno, pa taj nesrećni NIS da je prodat kako treba, od njega, tih par milijardi evra koliko je on bio procenjen, je trebalo umesto da se time zatvaraju budžetske rupe, staviti u penzioni fond i iz tog penzionog fonda onda potpuno odvojenog od budžeta isplaćivati penzije. E zbog toga se ne isplaćuju penzije. Tako da su za to potrebne jako teške reforme za koje ljudi moraju da imaju jasnu svest. Jel hoćete da se to uradi, onda tražite od onoga za koga ćete sledeći put glasati, da vam obeća da će to uraditi.
i oročite mu da će uraditi u tom i tom periodu. Ako ne uradi, da će podneti ostavku. Samo tako se može nešto uraditi. Sve ovo ostalo su priče za malu decu. Ne vredi. Sva ta priča galama, uzmeš megafon pa vičeš na zatvorena vrata od predsjedništva. Od toga nikog neće glava zaboleti. Od toga što se neko vajka da je, ne znam, televizija zatvorena za opoziciju. Pa bila je za vreme Miloševića, pa je Milošević pao ko kruška. Znači, nije to poenta. Poenta je u tome da građani moraju se pobune. A građani ovog trenutka se osjećaju toliko iznevereni da nikom ne veruju i naseli su na najstariji trik na svetu. A to je? Svi su oni isti. E pa nisu isti. Dobro, imamo dobre mađioničare. Opa. Očigledno. I znate gde je glavni trik kod svake mađije? Koji? Kad god gledate mađioničara, uvek ruka koja vam više maše. Ništa ne radi. U njoj nije novčić. On je u onoj koja se ne mrda. I to je i ovde. Dokle god mi slušamo kako je drama na Kosovu i kako je drama, ne znam, u Republici Srpskoj, kako je ovde, onde, znači da se negde drugde dešava prava radnja. A prava radnja je ono što će da nas košta. Gospodine Čanak, mnogo hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledalci, bilo bi ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja vas pozivam da je u ponedeljak u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Doviđenje, prijatno.